to je uvezano sa tim. Dakle, u Danskoj je rekonstruisana vlada za dan ili dva. Vlada Srbije još uvek nije rekonstruisana. Dakle, nisu izabrani državni sekretari. Iz vlade su, izbačen je treći koalicioni partner, Mlađan Dinkić i ceo njegov URS. Na kraju je vraćen kao zamenik gospodina Vučića za arapski svet. Iz vlade je otišao Žarko Obradović, što je jedino dobro od tih ministara. Zato što taj čovjek iz Berana, lažni profesor, evo ja ga pitam da li zna gde je grob čuvenog profesora Koste Vujića, pošto mu gledamo serije svako veče ili svako drugo na jednoj od nacionalnih frekvencija. U vladi je ostao... Možda i zna, otko znate. Ne zna, naravno da ne zna, zato što se ne zna gde je grob čuvenog profesora Koste Vujića. I on se nije potrudio. On ne može da sačuva dve nacrtane ovce na papiru. Imao je problem sa malom maturom i još objašnja da on nije kriv. Gubimo vreme oko Obradovića sada. Znači, rekonstruisana vlada. Došao je novi ministar sporta Vanja Udovičić. Izronio iz bazena. U vladu je uteran Aleksandar Antić umjesto Milutina Mrkonjića. Ja pitam zašto je Milutin Mrkonjić izbačen? Po čemu je Aleksandar Antić, koji je agronom pre podne, znači do 12 sati je agronom, a od 12 je diplomirani ekonomista i to Megatrend fakulteta, dakle ne ekonomskog fakulteta. Pa iz vlade je izbačen Milutin Mrkonjić zato što je imao jedini državni fakultet, jel tako? I izbačen iz vlade bez ikakve potrebe i bez ikakvog razloga, a u vladi je ostao šef kablarsko-ovčarskog klana Velimir Ilić. A što ga vi branite, Mrkonjića? Pa brani Mrkonjić. Pa sam je pristao na to. Ja ne znam. Evo, otišao je u poslanike. Nije važno. Dakle, da li on pristao ili nije. Dakle, što se nije... Ova vlada je slabija... Što biste ga vi branili, on ne brani sebe. Mrkonjić je... Ja ne znam šta je on radio i kako je on izlazio ili nije izlazio. I kome on podnosio usmenu ostavku ili nije podnosio. Ja kažem da je ova vlada rekonstruisana slabija nego vlada do rekonstrukcije. Ja kažem da je Mrkonjić, što se mene tiče, ja sam to i rekao, ti si sedeo, bio na nekoj kafi smo bili, što se mene tiče, doživotno treba da ostane ministar. Samo zato što je 96. godine šamarao Srđana Šapera, koji je od 2000. godine, od kad je Boris Tadić postao gazda Srbije. Dakle, bio od 2004. Boris, ali od 2000. ministar, ali od 2004. Srđan Šaper postaje medijski gospodar Srbije. On je arhitekta kompletnog zatvaranja ili kompletne kontrole medijskog prostora u Srbiji. Ispalo je da je to Dragan Đilas. Dakle, imate još jedan fenomen, da je kompletan kabinet Borisa Tadića, dakle, Tomislav Nikolić je postao predsednik Srbije, jedini predsednik od 45. u Evropi, koji je postao predsednik, a da je pre toga štrajkovao glađu i žeđu. Dakle, ja ga pitam protiv koga je on štrajkovao. Je li štrajkovao protiv tebe, protiv mene, protiv Živadinovića, Đilasa ili Štefanovića? Ili diktatora Tadića? Ili je štrajkovao protiv Tadića, Miodraga Rakića, Srđana Šapera, Nebojše Krstića i njihovog pitbula Jasmine Džesi Stojanov. Tadića, zašto? Radi gledalaca. Protiv Tadića štrajkovao? Ceo taj kabinet je danas prešao u SNS. Dakle, Srđan Šaper... Sa Segoranom Vesićem. A on je posebno. Srđan Šaper, Nebojša Krstić i Jasmina Džesi Stojanov su uvaženi članovi Politbiroa Srpske... Pa dobro, Tomislav Nikolić više nije član SNS-a, tako da ne trebate pitati na tu adresu.